Krenuli smo putem Smedereva. Dokle ćemo stići? Ne zna se, ali mi idemo. Sad smo tek krenuli. Evo nas u bulevaru negde pred, koji broj? 447. Još nekih 40 km stigli smo. Da. Do tamo ima oko 45-67, eventualno. Još 2 sata možda. Tako, još 2 sata. 2 sata. Joj! Jesmo sad stigli u Leštane? Ne, ovo je još uvijek Vinča. Da, još uvijek je Vinča, a desno su Leštane. Jesmo, idemo skroz pravo dokle, skoro može. Stigli smo u Boleč. Ili tu negde. Ovde su voćarske plantaže, kako ih oni nazivaju, i tu neko nisko rastinje postoji. Međutim, odavde ne može baš da se dobro uoči o kojoj se zapravo vrsti biljke radi. Jer nema plodova. Evo, ovuda nastavljamo još tamo. Još nekih 30 km i stigli smo. Gde smo? Brdo iznad Grotna. Samo kad se popunemo gore. Gore? Evo tamo. Šta ima gore, Grotska? Gore je nizbrdica do Grotska. Onda ide uzbrdica ponovo. I onda smo u Smederu. Odlično. Ovo, a ovo tamo u pozadini što se nazire... Željice ili tako neki? A, koliđerice još prilizne. Da. Ovaj, sad smo još malo stali ovde. Na brdu pre Grotske. Ispili vodu. Još uvek smo na uzbrdici do Grotske. Teška uzbrdica. Teška jeste. A gde smo bili? Bili smo evo tamo dole. Praktično se ne vidi... Tamo gde je žut, jel? Ali otprilike smo ovde negde stajali. Dobro je što vetar duva. Inače, po gradu... Sliko malo, ne? Jesi, dobro. Treba da slikaš malo i nas. Jebeš nas. Gde smo bili? To jest. Slikao sam da su tu bicikli, znaš. E, dobro. Onda znaju da smo išli bicikli. Znaju da je neko još tu. E, sad krećemo još malo još. Još koje uzbrdice, stigli smo negde opet. Da. Ti, popeli smo se na neko brdo. Na kojoj vidimo Dunav, a i psa. Ode. Ode u Dunav. Eno ga Dunav. Još jedan. To je, ima ih ko buva. Ljudi sede, to im je najlakše. E, trebalo bi usko da nastavimo ovo, inače ne znam da li ćemo igde stići.
stavimo na svakih 100 do ne više od 150 metara. Prema tome, prilike, stigli smo u Grocku. Spustili smo se niz neku nizbrdicu i u podnožju te nizbrdice je ova Grocka. To je neka Grocka, šta to ti je. I još imamo još jednu uzbrdicu i onda nizbrdicu i tu je, stigli smo u Smederevo. Valjda ćemo stići uskoro. Ko to zna? Ima pekara da se javi. Ovo je najveća uzbrdica do sada, ko zna kolika je dugačka. Kad se popremo na vrh, onda se spuštamo pravo do Smedereva. A ovde smo negde sad od Grocke, jedno kilometar, dva, tri, možda tako. Sad čekam kolegu. Sad će on. Ovo je mesto posle Grocke. A ovo je mesto pre Grocke. Znači, mesto pre Grocke, mesto posle Grocke. Ono je njiva za samoubistvo, tu da se mi vraćamo. Da. Sad smo stigli do Svetine kuće. Tako se zove ovo mesto. Svete Koliba se zove ovo. Svete Koliba. To je ova kuća napuštena još od kad zadnji put on bio. A nalazi se odmah do Brestovika gde sam ja malo pre prikazao. Ovuda smo se sad popeli. I tu ima dosta raznog bilja i lekovitih trava. Ovuda. A otvara se sa posebnom alatkom. S posebnim napravama. Ima i garaža čak. Dođi ovde da vidiš pogled odavde. Vidimo šta je u garaži. Ima zimlja. Pa. Kakav je pogled? A to će da vidiš. Što mi ne reče da ne rade vrata? Nisam mogu da ih ovako ispustim. Ništa ne radi. Da snime. Svetina kuća. Upravo su ova vrata ispala. Oh. Tako. Ovde se kriju haški optuženici. Mada ovde uvek može za nešto da posluži. Ovo je recimo krevet. Federi su izgleda u redu. I ovde, čup, iz dinastije Swing. Gore bolje, nemoj da ideš. Naravno i tu su neke odela ostala. Treba samo malo prašina da se pomete. Inače, ovo je lonac, ovo je svi ovdje. Nema vode. Vode nema. Posle dve teške i naporne nizbrdice, stigli smo do područja grada Smedereva. Znači, ko zna gde je Smederevo? A treba da stignemo tamo. Iza je Dunav i veoma smo blizu Dunava. Trebalo bi da se ovde vidi malo Dunav. A ovde je gnezdo. Ptiči. Toin, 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 toin. Dva sata, četiri minuta i
15 sekundi vožnje, a ukupno vreme kad smo krenuli je 4 sata, 1 minut i eto vidite, 30 sekundi. Ono što je zanimljivo... Da napomenem da smo prešli, to jest ja, od zgrade moje 42 km, kao što se vidi. Naravno, to je laž. Stižemo u Smederevo već treći put, iako još nismo stigli do njega. Izvini, centar Smederevo. Most? Nema mosta! Kako ćemo da pređemo? Pa, do Kovina, kako se ide? A, to je skroz, tamo imamo dosta. Dosta ima, a! Kako sam se šokirao, u trenutku! Nema mosta. Samo kaži gde smo. Pojma ne. Ovo bi trebao da je trg. Ja mislim da jeste. Smo na Smederevsku tvrđavu. Evo je tvrđava. To utvrđenje bedem. Sad ćemo tu da jedemo i odosmo dalje. Sad idemo preko mosta. Ovde je nešto bilo. Srušen je bio most za vreme bombardovanja. Pa je onda opet obnovljen. I sad idemo preko, pa ka Kovinu. Smo Kovin, a? Evo nas u Svetozara Markovića. Tri sata. Kerem sepem. Odande, iz Kovina, dolazimo i pravo do Skorenovca. Nije nego Zekel Keven. Šekelike Keven. S, Z, valjda Z. Ili S? I mislim da je Š. Sekelikeven. Pa Savo, S, Z, Avo. S, Z, Avo je Savo. Znači ovo je... Petlović. Čuo ti to kakav Petlović crni? Možda afrički neki. Ko zna šta je to? Moram da slikam ovo, Sekel, Fekel. Odavde iz Kovina. Duo vetar nama u leđe i onda mi možemo da vozimo. Možemo da kažemo da smo bili negdje... Skorenovac, pa idemo skoro Moljica. Sve na mađarskom piše. Pripremaju teren. Još smo Skorenovac. I mala. Kolike su male? A zajedno je...
Ne idemo na Pločice, a došli smo iz Skorenovca. Iz pravca od pozadi. A sad idemo ne tamo, već ovde. Pravo u zalazak sunca. Ovo je raskrsnica. Tu ima benzinska stanica. A sad idemo. U Brestovac ovde. Banatski, valjda Banatski, ne piše koji je. U Banatos. Ovo je selo Povrtara, tako piše. Trebalo bi. Malo smo seli pa... Kupio, sve kupio za... Kad bi ti rekao ti bi se ubio... Do Moljice pa i do Panča. Sve. Kako? Kako zelena kuća? Ovo je Omoljica. Posle Omoljice... Nam ostaje još samo Pančevo. I onda još ne znam nijak koliko treba do Pančačkog mosta. I praktično pređemo most, to je to. Završili smo. Krug. Sad ne znam da li je ova Azotara ili ona tamo. Ja mislim da je ovo za naftu. A da ona Azotara. Stigli smo u Pančevo. U, ovo je katastrofa. U ekološku sredinu. Ovde iza nas je neka fabrika, proizvodi naftu, je tako? Pa verovatno. Ili Azotar. A šta ona proizvodi? Pa, čubrivo. Katastrofu proizvodi, jer te mi imate. Pa idemo polako. Idemo putem iz Pančeva. Još uvek smo u Pančevu. I ovako bi trebali da izađemo sad, još malo na Pančevački most. Ovo je gaz, brate. Gaz, brate. Uskoro smo stigli. Do Beograda je još 200 metara. Ili možda do rafinerije. Ili do skretanja. Sad smo blizu najvećeg tržnog centra po imenu Pevac na srpskom, a na hrvatskom ovo. Pravo bi trebali da izađemo na most. Pančevački. Pa, po ovom znaku mi smo ušli u Beograd. Ali do centra ima bar još jedno 7 km. Najmanje. Tako smo prešli iz Pančeva i još malo smo tu. Tu negde. Pa, može se reći da smo stigli nazad odatle smo i krenuli. Iz lifta.